Dobro jutro. Evo nas u još jednoj epizodi emisije Jest dobro jest. Danas ćemo praviti opet još jedan slatkiš, ali onako malo drugačiji mene vuči na Afriku zbog jedne životinje. Ali to ćete čuti kasnije šta je. Idemo u tropik po nabavku. Evo nas u tropiku. Danas ćemo praviti jedan kolač, a osnov svakog kolača je dobar puding. Mi smo uzeli nekoliko, neke ćemo iskoristiti za kolač, a neke ćemo i samo pojesti. Biće nam potrebno voli mleko. Biće nam potrebno i pola litre slatke pavlake. Biće nam potrebno oko 100 grama bele čokolade i 300 grama crne mlečne čokolade. I potreban nam je neki mleveni keks. Pošto smo nabavili sve namirnice, možemo polako da se obučemo i pravac kuhinje. Za početak možemo napraviti puding. Sva tri pudinga ćemo odmah zajedno da napravimo. Odvojit ćemo negde oko 2 dl mleka. Ostalo mleka staviti da se zagreje. Čekaj, još malo dodam. Tako. Uključit ćemo ringlu i zamešati ova tri boni pudinga. Lagano. Tako. Dok nam mleko nije prodrlo za puding, mi možemo da pripremimo podlogu za ovaj kolač. Znači da, nisam rekao, u pitanju je zebra torta. Ono što je dobro kod ove torte, to je što se ona uopšte ne peče. Tako da pripremit ćemo kalup koji ćemo je pripremiti. Biće nam potreban papir za pečenje. Kog ćemo staviti na dnu kalupa. Tako. A kao koru za ovu tortu koristit ćemo plazmu i putar. Za početak možemo istopiti puter. Otprilike negde oko 100-120 grama putera bi trebalo da bude dovoljno. Kada nam se mleko zagrejalo, odnosno kada je blizu da provri, možemo polako sipati puding. Mešat ćemo ga dok se ne srdne, da ne zagori. Da vidimo ovdje što se dešava. Dobro. Spremit ćemo još dve veće posude. Koje ćemo kasnije podeliti ovaj puding na dva dela.
Skuvali smo puding. Možemo ga, opa, skinuti sa vatre. Podijelit ćemo ga sada na dva dela. Jedan. Dva. Tri. Vamo su bile dve još, znači jedna. Taman. I evo. Ovdje još malo. U jednu ćemo zdrobiti onih 300 grama crne čokolade. Tako. I dobro izmešati da se čokolada istopi u vrućem pudingu. Inače, ja sam koristio mlečnu čokoladu. Vi možete koristiti i onu običnu za kuvanje ili crnu. Tako, a u drugi ćemo izdrobiti 100 grama bele čokolade. Isto izmešati da se istopi. Tako. Da vidimo da li se ovdje istopilo. O. Skoro jeste. Tako. Šta je s belom? I ona se istopila. Ostavit ćemo to malo da se ohladi. Za to vrijeme možemo napraviti smesu koju ćemo puniti kalup. Uzećemo jednu činiju i u nju izmešati negdje oko 150 grama plazme. I oko 100 grama putera. Treba dobijemo tako jednu smesu koju lako možemo oblikovati. Raširit ćemo je ravnomjerno po celom kalupu. Dobro ćemo je utisnuti da formiramo koru. Tako. I to možemo odložiti. I sada možemo umutiti pavlaku. Ovdje imamo oko pola litre pavlake.
kada mutite, na primjer, šlag ili slatku pavlaku, uglavnom na onim kesicama piše prvo mutiti 1 minut, 2 minuta kratko i onda maksimalnom brzinom. Jer to se dešava, recimo, ako odmah krenete maksimalno, da maksimalnom brzinom da mutite, desi se to, na primjer, kod pavlake slatke, da vi tom brzinom mutite, da bukvalno nju razdvojite na puter, odnosno na mlečnu mast i odvojeno na vodu. Tako da uvek je najbolje na početku mutiti ili ručno ili minimalnom brzinom, a kasnije pojačati brzinu. Ja mislim da smo je umutili. Da, kad možete ovako da okrenete činiju, bukvalno da se ništa ne desi, ona je umućena. Sada ćemo ovu pavlaku podijeliti na ove dve činije. Miksir nam više ne treba. I lagano ćemo ovo izmešati i ujednačiti ovu smesu. Isto ćemo postupiti i sa drugom smesom. Tako. Vrlo je ukusno. I sada ćemo je servirati. Prvo ćemo staviti crni. Onda beli. I tako ćemo ići u slojevima da bi kad presečemo tortu dobili ono po čega se tako zove zebru. I na kraju možemo malo i šarati.
i ovako išaranu stavit ćemo je 2 sata u zamrzivač da se ohladi. Kada se ohladila, ona će zadržati svoju formu. I na kraju posućemo je malo bonito cimetom. Prijatno! Eto, danas smo pravili ovu divna zebra tortu. Vi pokušajte kući da je napravite, možete istraživati također sa nekim glazurama, odnosno sa čokoladom ili belom čokoladom, nebitno. Kako vi želite. Ako nešto pokušate tako, pišite nam i šaljite na našim stranicama na Facebooku i na Instagramu. Jest dobro, jest. I do sljedeće emisije. Prijatno!